jako ogroman pritisak. Tu se najbolje nosi Kia. U tom trojcu Kia to najbolje podnosi i ona je ovaj nakon najjača od svih njih. Ali jedina koja nije zaljubljena u toj priči je Kia. Sloba i Luna su zaljubljeni duši jedno u drugo. Misliš, Kia nije zaljubljena u Slobu? Ne, Kia je zaljubljena u Filipa i to je kraj, mislim, tu nema. Zato mi je i bilo čudno, jer... Sa odnosom Luna, što je ona svoje emocije, kako ona kaže, hiruškim putem odstranila, njoj samo radi ženska sujeta, a s druge strane zacopala se duši u Filipa. Zato to je stvarno evidentno. Sad, da li siguran... Da, sa nekim određenim ciljem da slobu ovaj na fini način, na taj neki patetični način, da sa njene strane patetiku koju ispoljava.